treća baba trećeg Karaklesina. Jop. I znam da je ovaj motor 100% za mene. Kilometar sat, nije u funkciji. Moram da priznam da dobro vuče. Ajde, ovo je nervozan lik. Idi u pi... Setio da je svećica između agregata i rama. Yeah! Idem sebi da se ukakim u život. Pazi ovako, ako sam na jednom reelu na Instagramu rekao da idealna žena ne postoji, takođe ni idealan motor ne postoji. Ukoliko ne znate o čemu pričam, morat ćete da me pratite na Instagramu. Tako da... U vezi cele ove moje priče, idealan motor ne postoji. Samim tim rešenje više motora. I zato ja gledam moju situaciju. Za grad mi je potrebno nešto lagano, brzo, da malo troši i da je radna koza ili koza. I onda sam kupio Vespu. Za moje lično zadovoljstvo treba mi nešto što je staro, liči na kafe, a može i u skremblera, nešto da ja mogu da čačkam i seckam. I moja prva ljubav, to je Honda CX. Eno je tamo u brdu onih. I sada treba mi treći motor, a to je nešto lagano za izduvni ventil, za šumu, blato, jer to je neki treći motor i naravno posle četvrti, ali idemo polako redom. Idemo na motor broj 3. Idem sebi da se ukakim u život. Treća baba trećeg Karaklesina. Naravno, ja bih voleo da vi budete taj glas razuma i kažete ne Jovane, nemoj da kupuješ još jednu babu. Da li sam ja na pravom putu ili ne? Nisam, ja moram ovde, dobre. E sad, par razloga zašto sam ja odluku donao da treći moj motor bude dominator. Honda, to je prvi i najjači razlog. Drugi, lagan. 500 kubika, samim tim je mala registracija, mali potrošač i onako zvrke. 20 kec napred, 17 pozadi. Meni baš i ne. Nije mi se to svidelo. Ali ovako, lagan motor, zvrk, to je to. Zovem vlasnika pa pričam. Hladan start. Jeste ovde malo jeo, pločice ima, ovde isto malo jeo. Lepljeno. Mogu. Opa. Dešava se, i najboljima. Pustimo u sauk do kraja, znamo. Okej. Dobro, zadnja kočnica je okej. Kad radim test tuđih motora, uvek volim polako da vidim zadnju, da vidim prednju, da vidim kako je, šta je. Prvi utisak, mislim da je...
Forman malo kriv. Ali da, pa dobro, vuče. Evo, prvu stvar koju sam primetio i znam da je ovaj motor 100% za mene, kilometar sat, nije u funkciji. I ovdje piše 32.000 km, nema šanse da ima 32.000 km. Da, malo mu treba... Treba karbovi da se sredem. Ovdje... Ovdje onako struja, malo krimi rad. Dosta ima ulaganja, izduvi. Padano je na desnu stranu. Da, to baš vidim da je padano zbog fuzastera i palice kočnice. Evo, polako kao da se gasi. Da, da, ja sam vidio, ja gledam celo vreme i na malo... Nemojte ovo nikom da kažete šta sam sad uradio. Što je zanimljiva stvar, lanac, ventili, sve je to u nekom normalnom zvuku. S obzirom da čovjek nije radio servis. Opet kažem, što se tiče agregata, on je čak i idealan. Dobro, signalizacija radi, prednja kočnica ok, zadnja me. Dobro. Trebao bi... Trebao bi kompletan servis, baš onako plače za dobrim servisom, baš onako dosta posla. Mislim, meni je to sve okej, ali ne bih voleo da imam dva projekta, da radim i CX-a i Dominatora. Plan mi je da Dominator bude kao radna koza, CX za projekat, a Vespa za uživanje. A ovdje, osim servisa, bi trebalo da se radi još malo. Moram da priznam da lepo vuče. Dobro, nisam ja imao ni prostora, niti opet tuđ motor, pa polako. Ali, lepo vuče, lepo vuče. Zadovoljan sam sa ovim, kako ide, kako vuče. Odlično. To je bilo to što se tiče Dominatora. Sad da mogu da kažem neke svoje prve utiske što se tiče tačnije ovog motorića. Što se tiče agregata, ja opet što se tiče agregat, u dobrom je stanju, lepo vuče, menjač onako solidno radi, vapi, žudi za dobrim servisom. Kočnice ok, diskovi nisu baš u nekom wow stanju. Trebalo bi to da se menja, zadnja također, kočiona tečnost, ja mislim da je više od 6 godina u onim čantrama, ulje se
dolivalo, nije menjano. Mislim, ono, gospodin koji prodaje ovaj motor sasvim je korektan, sasvim je okej, čovek top, vrh, iskreno je rekao sve o motoru. Njemu ovaj motor služi za pecanje, tako da je weekend bike i ono, nije toliko ulagao ni vremena ni para što se tiče ovog izgleda. Tu je isto dosta fućnut. Ima dosta onih sitnica koje nisu sređene, već su lepljene. Dosta stvari na motoru, znači ništa nije rađeno, ono, zamena, nego prilepi, krpi, ovo, ono, okej. Ja sam rekao svoje mišljenje bez da se čovek nađe u nekoj lošoj, bez da se čovek vređa. Rekli smo neku cenu, mislim, meni je to okej, nije okej. Dao mi je korektnu cenu, imam ja prostora tu za servis, motor je još godinu dana registrovan, tako da je to cool. Ali samo je moje pitanje da li mi treba još jedan projekat ili ne. Sad generalno ovaj motor može da se sredi za dan, ove sitnice koje ja vidim, da se to u toku jednog dana sredi i da se vozi, jer meni treba motor da bude koza, radna koza, i to može da se sredi u toku jednog dana, ali opet kažem, imam i CX-a koji čeka samo karbove i to je to. Kao što sam rekao i na početku, ja se iskreno nadam da ste vi taj glas razuma i da ćete vi doneti odluku. Tačnije, ja se nešto vagam, pa nisam ni siguran, ne znam ni ja. Mislim, okej, nije neka parica, okej, je Dominator, ima posla, kao i oko svakog motora. Mislim, ovo je motor star 30 godina, ali, pa, samo je pitanje da li ja sad imam vremena i prostora da čačkam još jednu babu ili da samo dam 2 do 3 dana za CX i sredim njega. Ne znam. Kažem, kraj, videću, prespavaću. Nisam sad nešto wow kao u vezi ovog motorića. Mislim, okej, okay, solidan je, lep je, sve stoji, ali treba da se radi. To je to. Vidimo se u sledećem videu, a vi pišite dole u komentarima da li da sređujem staru babu ili ne.